Öyle sí. malo predugne. Jel? Ja. Ovaj... Okej, dolazi. Da, evo, krećem upravo. Ajde. Ajde, čao. Evo, dobro jutro svima. Danas idemo da pecamo u Topolu, tačnije mesto pored Topole. Zove se Svetićevo. Ervin i Vlada su već tamo. Oni su otišli jutros, ja volim da spavam, tako da meni se ne žuri. A ja sam pono feeder, pono sam takmičarac i poneo sam dva šaranska štapa. Pošto su oni bili prošli vikend ili pretprošli vikend tamo i kažu da ima svega, da ima i babuške i šarana i deverike, tako da pokušat ćemo da uvatimo sve. Tako da imam nekih pola sata vožnje do tamo. Opremu smo poneli sad, šta će biti od riba vidjet ćemo, a to Svetićevo je na nekih 45 minuta od Novog Sada, ide se preko Srbobrana, može i autoputem, ali ovamo je bliže, sad da li autoputem brže, ne znam, a pošto sam sam, evo, vozamo se. Stigli smo. Dobar dan. Šta ima? Vezivam se. Međutim, nismo ništa uvatili do sad, hladno je, u pizdu materinu, duva vetar, tako da, o, evo ga peca, ili možda ne. Sad smo zabacili, tako da sve je namješteno, šta će biti, vidjet ćemo što se tiče ovog današnjeg pecanja. Ovo je jedno opušteno pecanje, došli i zabacili, ne znamo vodu, ne znamo ništa, tako da, i da ne uvatimo ništa, sve je okej. Pošto je Ervin prešao skroz na ovaj feeder ribolov, sad je navukao i Vladu, tako da sad su svi feederaši. Današnje pecanje je proteklo super, imali smo neke meleze, neke protfiše, ja sam uvatio amura jednog malog, imali smo dosta te sitne ribe. Sve o svemu, mesto nije loše, mesto je okej, peca riba fino, ima tih sitnih babuški i svega ostalog što ide uz to. Trebalo bi doći ovde na par dana da se peca sa šatorima, sa kamp opremom, pošto ima i amura i šarana, tako da ja mislim da bi ovde prošli odlično što se tiče pecanja. Što se tiče pecanja na parabolike, da ponesemo čamac mali za hranjenje i sve tako to. Tako da ova izvidnica je protekla super. Ja sam zadovoljan, videli smo kako izgleda jezero, barem ja, pošto su oni već bili.
Jako mi se sviđa, tako da ćemo se, da ću se vratiti opet. Samo da nađem malo slobodnog vremena, da dođem na jedno par dana. Da oprobamo malo šarane i amore. Pošto ovo feeder, ovo je za, za izvidnicu je dobro, ali za pecanje, meni to dosadi jako brzo, meni to dosadi za pola sata, bukvalno. Čak i kad ide riba. Ali sve u svemu, videli smo šta ima, kako ima i to je najbitnije. Tako da zahvaljujem se na gledanju, pa se mi vidimo sledeći put. Ja se vraćam ovoj vožnji, pošto ovo baš i nije sigurno, tako da... Vidimo se sledeći put. Ćao.